Ovo je Glas naroda. Šta je ono što Guči nedostaje? Šta biste voleli da imate, a nema? Pa malo je mesa za moje zahteve. Da. Pa je puno čega nedostaje. Najviše? Nema. Bioskop ne radi. Nema kulturno-umetničko društvo, bilo je pre 50 godina, 60. Prvo, karakter sa strane opštine, da uredi malo Guču, ne samo Varošicu, nego da krene od Guče jedno 300-400 metara prema Kravarici, da vidi samo u kakvom se putu nalazi. Pa nedostajna radna mesta. Znači, u bilo kom segmentu jednostavno radna mesta ovde više nema. Ništa osim sabora koji traje 4-5 dana i tu su 70% ljudi sa strane koji dođu i odu u smislu poslova i bilo čega. Znači to je ono osnovno koji svugde u Srbiji je. Sad ovako u infrastrukturi dosta urađeno, ali ko, šta i kako i koliko, to nisam kompetentan da utvrđujem. Ono što vidim to je laički, građanski, čisto, nema, nije profesionalno. Pa na primjer više igrališta. Bioskop, recimo, što nema trenutno. Nedostaje bioskop, nedostaje jedna neka pozorišna predstava, tako. Šta znam, malo je ljudi ovdje, šta znam, nedostaje. Svašta nedostaje. Šta Guči nedostaje? Stvarno ne znam, možda jedino malo više stanovnika. Ima svega, samo što nema posla, nema šta se radi. Ništa više ne fali. I fali ljudi, jedno 2000. Guča i sve ima. Ovo je Glas naroda.